A vi, svi naši prijatelji, stvarni i lažni, hvala vam na svemu. Znaćemo da upamtimo sve ovo iz teških vremena, a Srbiju su mnogi pokušali da ugase i nikada nisu uspeli. I ova kiša je znak za preporod Srbije. Pre 25 godina je bio divan dan, meteorološki, lep, najlepši mogući. Tada su počeli da ubijaju. Danas je kiša. Dosta je bilo vašeg ubijanja. Pred nama je dobra i velika budućnost. Ali pred vama je i Srbija koja će znati da se sačuva i koja će znati da se odbrani. Živela Srbija! Hvala vam što ste i po ovom kijametu večeras ovde sa nama. Hvala vam što ste uvek tu za Srbiju. I hvala vama što ste večeras ovo mogli da izdržite sve. Sve najbolje vam želim. Još jedanput hvala divni ljudi što ste došli u Toplicu. Nadam se da ćemo se viđati mnogo boljim povodima, a Srbije im nećemo dati. Živela Srbija!